Pa naši uslovi nisu baš na zavidnom nivou. Škola nema parno grejanje, što je jedan od najvećih nedostataka ove škole. Vrlo često bude hladno, oni znaju koliko puta smo menjali učionicu zbog dima ovde, zbog tako tih uslova nekih u školi. Ova zgrada je rađena kad sam ja bila učenik ove škole 1983. godine i od tada ništa nije renovirano. Nova školska godina u Burovcu. Nove generacije u pola veka staroj školi. Ali više ništa neće biti po starom. Školarci imaju dopunski čas u prirodi. Tamo ih čeka lep dan i lepe vesti. Dobar dan. Hvala, dobro nam došli. Izvolite. Hvala vam. Vanrednoj nastavi za 70 učenika ove škole pridružili su se i gosti iz fondacije Ana i Vlade Divac. Sa nama je naša draga gošća, gospođa Snežana Divac, predsjednica fondacije Ana i Vlade Divac, i zamolit ćemo našu gošću da vam se obrati. Ćao, deco. Pa evo, došli smo da vam kažemo, direktorka je čekala iznenađenje za vas, da vas sve okupi, da smo izabrali vašu školu, da bude prva škola u okviru naše akcije Budi 1 u milion, a to znači milion ljudi da se skupi iz čitave Srbije i svako da donira samo 1 evro mesečno da bi obnovili osnovne škole po Srbiji. Konačno, stvarno. Jako smo se obradovali kad smo čuli smo i prvu školu u Srbiji. Veliki uspeh za našu školu, za ovako mali kraj. To znači da će sredstva za uređenje i adaptaciju školskog prostora od ove kampanje prvi dobiti Sveta Mihajlović. Tako da ćemo da sredimo vašu školu, da dobijete nove klupe i nove atlase i kostura novog, da možete da učite dobro biologiju, hemiju i sve ostale stvari, da čuvate sve to što dobijete za buduće generacije i da morate da obećate da budete dobri đaci, da puno čitate. Jel važi? Važi! Bravo vama! Škola koja je stara preko 50 godina nikada još nije imala veće popravke. Minimalna renoviranja počela su tek prošle godine. Imamo samo od kabineta kabinet za tehničku, informatičku nastavu i to je to. Stavamo na kompjuter, idemo raditi. Preko zime se smrzavamo, mi se oblačimo, stvarno suzbivamo se koliko možemo blizu peći, ali i prozori su nam loši. Spremamo ispite za maturu. Će biti mature ove godine? Naporno, stvarno. Puno radimo, trudimo se sa nastavnicima, ali ipak ne znamo stvarno da li će da uspemo, što je stvarno teško. Ako ih posluže vreme i uslovi, uskoro će početi prvi radovi, pa će stari zidovi dobiti i zakrpe i nove boje. Kako vam je sala za fiziku? Loša. Nije tu. Zašto? Ajde ti kaži zašto. Nema ono što nam treba. Na primjer? Pa parket. Pozivam roditelje da ne očekuju od nekog drugog da će da se stvari promene, jer se nisu promenili toliki broj godina, znači neće se promeniti ni nadalje, posebno što je sve situacija lošija, nego da se zajedno udružimo i da konkretno mi sami preuzmemo odgovornost za našu decu. U ovoj zgradi sve je zastarelo i dotrajalo, osim optimizma đaka i njihovih nastavnika. Zbog njih sve što ne valja vredi popravljati. I ne greje baš jako dobro i često se zimi smrznemo.
prosto nismo ni verovali da ćemo dočekati s obzirom na stanje koje je bilo pre 2-3 meseca. Situacija se daleko menja, znači postoje ljudi i postoje institucije koje su krenule da se nama rešavaju naše postojeće probleme i da nam pomognu. Čim zahladi, ovi zidovi propuštaju vlagu, ovi prozori hladnoću. Ovo učionica je malo sređena za razliku mesta. Klupe i stolice treba da se promene, tako? Ovo je lepo su vam boje i vesela je, svetla promeni. I velika je učionica. I učiteljice su stvarno potrebne. Podovi su vam novi, to ste promenili, super, bravo. Prošlog leta. U starom delu škole još su stare klupe i stolice, ali i stare geografske karte. Ovdje, tačno. Tačno na pola puta. Mi smo bliže na ovom svranicu. Na manje od 2 sata vožnje od srpske prestonice, ali sa daleko lošijim uslovima za rad od prosečnih beogradskih osnovaca. Vreme je za promenu.